Zašto svet ne trpi pravednike? Odgovor na ovo pitanje nalazimo u Svetom pismu. Greh se toliko umnožio da je preplavio svet, tako da sav svet leži u zlu, tako uči sveti apostol Jovan u prvoj poslanici 5.19. A ljudi koji robuju u grehu i čine zlo, žive u mraku i po rečima gospodnjim, milija im je tama greha nego svetlost vere. Jer svaki koji zlo čini, mrzi na svetlost i ne ide k svetlosti iz straha da ljudi ne pokaraju dela njegova jer su zla. A ko istinu čini, živi po veri, ide k svetlosti da se vide dela njegova, jer su u Bogu učinjena. Sveto evanđelje po Jovanu 3.19. Zašto grešnici ne trpe pravednike, lepo objašnjava starozavetni mudrac car Solomon. Gonimo pravednika jer nam je dosadan, zato što je protivan našim postupcima, što nam prebacuje da kršimo zakon, i optužuje nas da protivurečimo svome vaspitanju. On tvrdi da poznaje Boga i naziva sebe Sinom Božijim. On je za nas osuda naših misli, sam njegov izgled nama je nepodnošljiv, jer njegov život ne liči životu drugih i njegovi putevi su strani. U njegovoj misli, mi smo nečista šljaka, on izbegava naš način života kao mrlju. On objavljuje da je krajnja sudba pravednika biti srećan i hvali se da mu je Bog otac. Da vidimo da li je istina što govori i ispitajmo šta će biti sa njim po izlasku iz života. Jer ako je pravednik sin Božji, Bog će ga zaštititi, oslobodit će ga iz ruku njegovih protivnika. Podvrgnimo ga uvredama i mučenjima da se dozna njegova predanost volji Božjoj i da se ocjeni strpljenje njegovo. Osudimo ga na sramnu smrt, jer kako je rečeno u psalmu 91. Bog će se pobrinuti za njega. Pravednici po svome životu ne pripadaju svetu grešnika, zato ih svet mrzi. Kraj citata. Pravednici po svome životu ne pripadaju svetu grešnika, zato ih svet mrzi. Kada biste bili od sveta, onda bi svet svoje ljubio, a kako niste od sveta, nego vas ja izabrah od sveta, zato svet mrzi na vas, upozorava Gospod Isus svoje apostole na posljednjoj večeri sa njima. Sveto evanđelje po Jovanu 15.19. Od onda pa do dana današnjega potvrđuju se ove reči Gospodnje, kao i reči svetog apostola Pavla. Svi koji hoće pobožno da žive u Isusu Hristu, bit će gonjeni. 2. Timoteva 3.12. Na ovaj ili onaj način će biti gonjeni i da se kroz mnoge nevolje ulazi u Carstvo Božije. Dela apostolska 14.22. Zato drugi starozavetni mudrac upozorava: sine, ako želiš da služiš Gospodu, pripremi dušu za iskušenje, jer se zlato iskušava u vatri, a ljudi, mili Bogu, u probi iskušenja.